Zdravo drage dame, danas se maskiramo Avon proizvodima. Ako imate neku ludu žurku u planu, evo rešenja. Prvo za ten koristim Perfect Match tečni puder i mineralni puder u prahu. Prethodnih godina u oktobru sam obično radila neke strašne maske, pa sam rešila da ova godina bude posvećena svim damama koje i dalje žele da budu ženstvene, zavodljive i privlačne, maskirane, a opet da ne izađu iz svoje zone komfora. Zato ćemo ovu masku nazvati ljubavna veštica. Oči sam istakla tamnim highlighterom, zatim definišem obrve i ivicu oka crnom bojom u mačkastoj formi kako bi to imitiralo otvore za oči. Pošto je ova olovka izuzetno kremasta, može vrlo lako lepo da se izblenda, da se dobije taj zadimljeni efekat. Pre nego što krenete sa finalnim crtanjem, uvek napravite skicu svetlijom nijansom olovke kako biste lakše došli do rezultata. Kad smo skicu osmislili, organizovali, vreme je za glavnu zvezdu ovog izgleda, a to je crni dvostrani eyeliner. Pratim linije koje sam postavila, primetit ćete da se tu i tamo provuče po neki oblik srca kroz crtanje. Želela sam da napravimo romantičnu venecijansku masku koja suptilno naglašava taj ljubavni hokus pokus, ali da u isto vreme bude efektna i iz daleka. I sigurna sam da mnogi ne bi primetili u prvi mah da je ova maska iscrtana, što i daje po meni neku dodatnu čar. I zaista, kao što možete primetiti, ne treba nam puno proizvoda. Sve ovo možda već imate u svom neseseru. Ako nemate, znajte da Avon sada dostavlja sve proizvode i na vašu kućnu adresu, tako da ako vidite da vam fali neki karmin ili eyeliner, u samo par klikova bez napuštanja kuće možete obezbediti sebi dopunu. Svoju masku možete popuniti kako god želite. Ja sam odabrala paralelne kose linije i pravo da vam kažem, to mi je najteže palo od svega. Ako ne želite da se zamarate na taj način, uvek možete umesto linija staviti tačkice ili nešto drugo po svom izboru, čak i možda samo i obojiti u jednu boju. Lepota je što je ova maska totalno otvorena za izmene i svaku personalizaciju. Iako su ove linijice bile malo teže, ja sam veoma zadovoljna kako je na kraju ovo sve ispalo. Pošto za nas širimo ljubav, usne su takođe u obliku srca. Popunjavam ih crvenim lip paintom i na kraju mislim da je ova crvena boja na obrazima totalno povezala ovu masku i da je postala kompletna. Ovako izgleda završeni izgled. Uz ovo možete se igrati i nekim modnim dodacima i detaljima. Čiribu čiriba, hokus pokus, magično se provedite na vašoj zabavi. Zdravo!